gluv sam i ne čujem ništa. Slep sam i ne vidim ništa. Osjećam tu sablasnu lakoću svoje duše. Italija, otmena priroda nestvarne blage boje. Toskana, tiho je letnje popodne. Ležim na mirisnoj i mekoj travi i gledam gore, visoko, ka nebu. Beli mali oblaci plutaju po plavetnilu, po plavom svetom nebu. Putujem pogledom i ja sa oblacima belim, malim i gustim oblačićima, nebeskim brodićima. Nemate, o nemate, a opet imate. Imate, a opet nemate. Ti, a ti, umireš i rađaš se i umireš ti u srcu mom. Eh, Bože, Eda, kako je ljubav veličanstveno ushićenje, bitisanje i nestajanje. Koliko je imam, ja toliko je nemam. I sve se u meni nekako prepliče. Da, ti si mi sve i ništa mi nisi. Za tebe sam vezan, iako te ja dugo nisam video, iako te već dugo ja nisam zagrlio. Ljubav je od granita ili stene, ako ti kamenom hodiš. Ljubav je od mora ili reke, ako ti po vodi plutaš. Ljubav je od snega i leda, ako ti zimu osjećaš. Ljubav je od kiše ili vetra, ako se ti u buri nađeš. Ljubav je uvek od onog što osjećaš. Uvek je ono kome i čemu prilaziš. Zaustavi dah i oseti drhtaj dok čekaš da ti san izgovori reči. Ovde, a u svojoj psihoterapijskoj ordinaciji, pronašao sam knjigu koja nije moja, koja je s namerom neko od mojih pacijenata tu ostavio.